U okviru sportsko-edukativnog karavana niži školski razredi učestvovali su u zabavnim poligonima, a viši razredi imali su priliku da kroz radionicu pričaonicu sa poznatim sportistom steknu više informacija o sportu i njegovim benefitima, kao i da kroz veoma zanimljivo predavanje volontera Crvenog krsta prođu obuku u pružanju prve pomoći. Tri prezentacije su već održane, i to u Jankovom mostu, Mihajlovu i Banackom despotovcu, koje su pored izuzetne posećenosti i interesovanja pokazale je da kod naših sugrađana postoji duboka svest o značaju i uticaju sporta na ljudsko zdravlje, ali i kreativni potencijali koji mogu da se iskoriste bez obzira na manjak prostornih resursa ili malog broja dece. Veliku pomoć u realizaciji ovog projekta pružaju Grad Zrenjanin, Saveti mesnih zajednica, Crveni krst Zrenjanin, Savez za školski sport, Osnovne škole, Volonterska organizacija kao i mnogobrojni zrenjaninski sportisti.